Zabranom vršenja funkcije u periodu od godinu dana kažnjeni su Milan Čabrić, komesar za bezbednost Fudbalskog kluba Vojvodina i Miroslav Smajić, ovlašćeni predstavnik tog kluba, dok je predsedniku Ratku Butoroviću i treneru Zoranu Milinkoviću izrečena kazna zabrane vršenja dužnosti po 6 meseci. Šestomesečnom zabranom igranja kažnjeni su fudbaler Vojvodine Nikola Lazetić i Partizana Marko Jovanović. Takođe, Fudbalski klub Vojvodina kažnjava se sa 3 negativna boda u sledećoj takmičarskoj sezoni. Novčanom kaznom u iznosu od 140.000 dinara kažnjen je fudbaler Partizana Prince Tego, dok su oba kluba kažnjena sa po 600.000 dinara. Protiv igrača Partizana Marka Šćepovića pokrenut je disciplinski postupak. Za Radio Televiziju Vojvodine kazne disciplinske komisije prokomentarisao je predsednik Fudbalskog kluba Vojvodina Ratko Butorović. Kako kaže, na svoju kaznu se neće žaliti. Novčane kazne prihvataju, ali su im najteže pale odluke o zabranama igranja fudbalera Vojvodine i Partizana. Kazna za trenera Milinkovića i oduzimanje bodova. Oduzimate nam 3 boda? Pa gospodo, vi ste nama oduzeli već kup. Znači, javno kažem, oduzeli ste nam, uzeli ste nam ga. Sad nam jednostavno ne date ni u sledećem prvenstvu da na neki ravnopravan način krenemo u borbu za trofeje. A šta drugo? Šta vi hoćete? Šta hoćete da nam oduzmete? Osim da nam zabranite da se takmičemo, ili nas smetamo i da treba da se sklanjamo kad igramo sa vama, e to nećemo. Ja bih voleo sada da se ovo dobije neki drugi tok. I javno mogu reći, Milinković, vrati se, da im pokažemo da smo jaki. Očekuje se vanredno sazivanje sednice Skupštine upravnog odbora i Fudbalskog kluba Vojvodina, posle čega će izneti zvaničan stav.